Šok, dečko hrvatske starlete Ivi Grgurić Andrej Kalezić ulazi u Zadrugu 3 da se obračuna sa suparnikom Stefanom Karićem. On je rešio da sve raspravi pred kamerama. Andrej hoće da uđe u Zadrugu da bi se fizički obračunao sa Stefanom Karićem. Rekao mi je da će ga prebiti, a besanji Nivu što je započela vezu sa njim. Obećala je da će mu biti verna, ali nije izdržala, već se smuvala sa Karićem. On je odmah kontaktirao produkciju Pinka i predstavio se, pitao da li može da uđe u reality da napravi show i raspravi se pred kamerama sa svojom devojkom i njenim novim dečkom, rekao je izvor. Iva je njega snimila kad je došao svojim Ferrarijem u Split. Razmenili su brojeve, posle nekoliko dana je došla kod njega u Budvu i tako se počelo. To se sve dešavalo mesec dana pre Zadruge. On je njoj dao da koristi njegov Ferrari, ali su se posvađali kada je ona htela da ga odveze u Hrvatsku. On to nije hteo ni da čuje, jednom prilikom mu je tražila 3000 evra i on joj je dao samo za krpice u Zadruzi. Zato je on sad još više besan jer se osjeća izigrano i iskorišćeno, nastavio je izvor. On bi trebalo da za nekoliko dana doputuje Crne Gore na razgovor sa produkcijom Pinka za ulazak u reality, završava izvor.